Poštovani gledaoci, dobro večer, dobrodošli u još jedan Telering. Danas smo mi gosti. Gosti smo u Narodnoj skupštini Republike Srbije i došao nas je domaćin Ivica Dačić. S njim ćemo razgovarati o političkim temama u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj i u regionu. Hvala vam što ste odvojili vrijeme za našu televiziju. Nema na čemu. Hvala što ste došli ovdje kod mene. Ova Narodna skupština je inače i građena i bila joj je namjena da bude skupština neka Jugoslavije. Tako da se svi mi koji smo iz bivše Jugoslavije ovdje u stvari osjećamo kao kod kuće. Evo, ne znam da li ste to primetili kad ste dolazili. Ovdje čak je ostala taj ornamentika iz tog vremena. Ovdje na ulazu u Narodnu skupštinu imate, prvo na ulazu je skulptura kralja Tomislava, hrvatskog kralja Tomislava, slovenačkog kneza Kocelja. I onda, pošto je to bila država Srba, Hrvata i Slovenaca tada u početku, i onda je tu Karađorđe i car Dušan. I mnogo po skupštini detalja koji govore o toj zajedničkoj državi Jugoslavije. I to je sve ostalo tako kao što je bilo. Dobro, gospodine Dačić, ovu skupštinu su malo oštetili 5. oktobra. Jesu. Vi ste je obnovili. Jeste li vi nje obnovili upravo zbog ovo što ste sad rekli, zbog neke buduće Jugoslavije? Pa nije, pa dobro, ne. Ali vi ste to rekli, ne znam, Jugoslavija, pa kralj ovaj slovenački kralj. Znate šta, ovo je bila slika i prilika te zajedničke, te ideje jugoslovenstva u tom periodu. Znači, ovo je postala Skupština Srbije tek posle raspada Jugoslavije, prvo federalna Jugoslavija, a onda i državne zajednice Srbije i Crne Gore. Tako da ovo jeste namjenski bilo rađeno za jugoslovenski parlament i sada ove godine smo obeležili 85 godina kako je održana prva sednica ovde te Skupštine Jugoslavije. Naravno, mi treba da se sećamo, po mom mišljenju, sa ponosom na taj neki period zajedničke države. Ja mislim da smo tu svi mi ostvarili, kad kažem svi mi, mislim na sve narode bivše Jugoslavije, da smo ostvarili veliki prosperitet posle Drugog svjetskog rata, da je ipak jedna mala zemlja kao što je bila Jugoslavija bila veoma međunarodno priznata, da je Tito kao predsjednik Jugoslavije imao veliku ulogu u međunarodnim odnosima. Upravo ovdje u ovoj zgradi je održana osnivačka skupština, osnivački samet pokreta nesvrstanih pre tačno 60 godina. Tako da sve te stvari treba čuvati kao uspomenu i sjećanje, a u kakvom će državnom obliku se u budućnosti naši narodi, u kakvom će se državnom obliku živeti, to je naravno na svima njima da odluče slobodno i samostalno. Za mene je mnogo važnije pitanje da međusobno živimo u miru i međusobnoj toleranciji i da tražimo zajedničke interese. Meni nikad ne može da bude bliži neko ko dolazi sa Baltika ili bilo gde iz Evrope od naših ljudi sa kojima smo zajedno živjeli u istoj državi. Ali kada je riječ o tom jugoslovenstvu, čini mi se da je pravi čovjek na pravom mjestu, mislim na predsjednika aktuelnog Skupštine Republike Srbije. I ono što je interesantno, gospodine Dačić, vi ste sad rekli, ne znam, 85 godina Jugoslavija, 60 godina zasjedanje Ujedinjenih naroda. Vi ste kao ministar vanjskih poslova izuzetno dobro koristili DKP Jugoslavije i niste se toga stidjeli, ali ni jedna republika to nije na prostoru bivše Jugoslavije to radila. To je pitanje tog odnosa prema prošlosti. Ja ne samo da se nisam stideo toga, nego sam to isticao kao našu prednost. Evo, sad sam bio nedavno u Egiptu kod svog kolege predsjednika parlamenta. Imao sam priliku se sretnem i sa egipatskim predsjednikom Sisijem. I znate šta? I tamo kada dočekuju egipatski domaćini, on kaže, slušajte, vidite ovu državnu televiziju, eto, nju je otvorio Tito zajedno sa Naserom. Pa onda vidite ovaj hotel Hilton. Njega je otvorio Tito zajedno sa Naserom. Imate sliku Tito, Naser, Nehru kao osnivači pokreta nesvrstanih. Sve se to dogovaralo u zgradama naše misije u Njujorku. To su sve istorijske stvari i ne treba se toga stideti. A pazite, ja imam i lične stvari, lični razlog, zato što i politički pripadam toj nekadašnjoj Titovoj partiji, odnosno komunističkoj koja je sada... Crpite nasljeđe. To je naše istorijsko nasljeđe, jer cijel taj socijalistički pokret je i nastao prvo iz socijaldemokratske stranke Tucovića, koji se kasnije preobratio 1919. godine u Socijalističku radničku partiju Jugoslaviju zagrade komunista. Ona je kasnije prerasla u Komunističku partiju. U 1990. godine smo mi promenili naziv u Socijalističku partiju, a to su slično uradile i sve druge stranke u drugim republikama bivše Jugoslavije. I sada, da li oni crpe tu tradiciju iz toga, ja to stvarno ne znam, ali mislim da je to nešto čime treba da se ponose. Ne govorim sada personalno i ne govorim sada o jednopartijskom sistemu. Govorim o vrednostima za koje ja mislim da veliki broj građana sa određenom dozom sentimentalnosti gleda na taj period upravo zbog nekih vrednosti koje su bile tada poštovane. Kao što je bilo, nije bilo kriminala, ipak je bilo veliki broj radnih mesta otvoreno. Bilo je mogućnosti za besplatno školovanje, besplatnu zdravstvenu zaštitu, mogli ste da dobijete stan od preduzeća. Znači, bila je ta neka vrsta i socijalne sigurnosti. Ne govorim sada, još jednom ponavljam, o političkoj demokratiji, ne govorim o jednopartijskom sistemu, ne govorim o Titu kao ličnostima, nego kao ličnosti, već govorim o sistemu vrednosti. I sada kada neko, ja mislim da većina ljudi koji pamti neko to vreme, će vam sve to reći što sam ja rekao. Ovdje ćemo napraviti kratku pauzu. Razgovaramo sa Ivicom Dačićem, predsjednikom Narodne skupštine Republike Srbije i predsjednikom Socijalističke partije Srbije. Kad ste mi fino održali ovaj čas istorije o Jugoslaviji, ja sam došao jednim drugim povodom da mi održite jedan čas o tome koliko poznajete situaciju u Bosni i Hercegovini. Znate što, ja moram da... Ovo je sad puno teže na ovo odgovarati nego ovo prvo je... Pa svakako mislim da jeste, zato što je to veoma kompleksno. A opet, sa druge strane, Bosna i Hercegovina je uvek bila Jugoslavija u malom, sastavljena od onih istih naroda koji su činili i veliku Jugoslaviju. Znate, ja pripadam onoj generaciji političara i onom delu političara u Srbiji koji je poreklom iz južne Srbije. Znači, ne pripadam srpskom narodu koji živi sa druge strane Drine ili u Crnoj Gori ili, ne znam, u Republici Srpskoj Krajini i tako dalje. I ne imam te istorijske reminiscencije na taj period, niti znamo mnogo o možda detalje iz celokupne istorije. Ono na čemu ja zasnivam neko svoje gledanje na Bosnu i Hercegovinu jeste upravo taj period Dejtonskog sporazuma i tog nekog vremena na osnovu čega je jednostavno sklopljen mir. I ja kada danas gledam na Bosnu i Hercegovinu, mogu samo da to kažem, da svi treba da se drže Dejtonskog sporazuma, da on nije bez razloga sklopljen na takav način da je Bosnu i Hercegovinu napravio kao zajednicu ravnopravnih naroda i ravnopravnih entiteta i da svaka promjena toga može da izazove određenu destabilizaciju. Zato je veoma važno da se o svemu tome vodi dijalog, da se otvoreno razgovara o svim problemima. Republika Srbija je veoma zainteresovana za mir u regionu. Nama mir najviše odgovara. Mi smo najveća zemlja i najveći narod u regionu. Nikako nam ne odgovaraju. I sa najbržom rastućom ekonomijom. I upravo to. Znate, nema rastuće ekonomije bez stabilnosti. Ko će da ulaže u region koji je nestabilan? Ko će da... Mi smo i ove godine, znači u uslovima pandemije, u uslovima gdje nije baš prisutno veliko strano investiranje, privukli veliki broj stranih investicija. I zato imamo, mislim da svi zajedno bi mogli da se okrenemo nekim regionalnim projektima koji mogu da nam doprinesu bržem razvoju naših zemalja, nego što i dalje se, ja mislim, vrtimo u začaranom krugu oko toga ko je više, a ko je manje kriv za određene probleme iz prošlosti. Prošlost je nešto što ne možemo da promenimo, ali mislim da možemo da utičemo na budućnost. Baš zato i to je samo pitanje političke volje, da li se to želi ili ne. Juče je bila godišnjica potpisivanja Pariško-Dejtonskog sporazuma, 26 godina je prošlo. Vi govorite o dogovoru. Gospodine Dačić, evidentno je da se političari u Bosni i Hercegovini, uzmite to kako hoćete, ja kao stanovnik te države moram reći ili neće ili ne mogu dogovoriti, nisu mogli ni 95. pa je došlo do Dejtonskog sporazuma. Druga stvar koja je vrlo bitna je ta što taj Dejtonski sporazum potpuno različito se tumači u Sarajevu i u Banja Luci. Konstatacija jeste, ali ne interesuje i vaše mišljenje. Znači šta, mislim da mi smo veoma, ja mislim da je prerano počelo da se govori još pre više godina o tome da treba menjati taj Dejtonski sporazum, da treba, da je to nefunkcionalno i tako dalje. Ja mislim da je upravo problem u tome što se treba potruditi da se svi ponašaju u skladu sa Dejtonskim sporazumom i da se tako definišemo i šta su čija ovlašćenja i na koji način funkcioniše ta država. Znate, ne može taj stepen decentralizacije i postojanje dva entiteta i tri naroda biti više dezintegrišući faktor u Bosni i Hercegovini nego u Švajcarskoj. Ali šta je integrišući faktor u Švajcarskoj? Ili Belgiji. Ili Belgiji. Jeste ekonomski razvoj i ekonomsko-socijalna stabilnost. I zato, znate, u Švajcarskoj vi imate sistem jedan koji je, ja mislim, nezabeležen u svetu, a to je ta švajcarska formula, gde su sve stranke u vlasti. Znači, nije bitno, znači, samo ako imate određeni procenat koji pređete, svi dobijete jednog ili dva ministarska mesta. I tamo 50 godina nemate političkih potresa. Isto tako, ima ko zna koliko kantona, ima više naroda, ima više jezika i to jezika... Koji nisu ni slični. Za koje je potrebno prevodioci, a za hrvatski, srpski i bosanski, ili ne znam kako se zove bošnjački, ne treba prevodioci. I, znate, veoma često u Briselu, ja to znam, se angažuju prevodioci za sve, za svaki jezik. Pa i za ovaj naš. Da, posebno. Znači imate za hrvatski, za srpski, za crnogorski, tako dalje, bosanski, tako... E sad, šta je tu stvar? Treba uzeti što više dnevnica. Sve je oko novca. Ja to razumijem. Da. Gospodine Dačić, ono što... Ali siguran sam da se mi razumijemo i bez prevodilaca. Šta hoću da kažem? Znači, ovdje svaka priča o tome da treba izvršiti unitarizaciju u Bosni i Hercegovini neminovno vodi raspaljivanju priča o tome da je nemoguć opstanak u zajedničkoj državi u kojoj se ne poštuje taj princip ravnopravnosti. Sa druge strane, imate i to pitanje odnosa Bošnjaka i Hrvata u Federaciji. Znači, pitanje Odnosno, imate i pitanje uloge tog visokog međunarodnog predstavnika koji veoma češće svojim odlukama praktično menja Dejtonski sporazum u smislu ovlašćenja. Prebacuje ovlašćenja sa entiteta na centralne vlasti. Sve to mora da se radi sa merom i mora da se radi da se ne stvori utisak da ima bilo kakve majorizacije. Jer majorizacija je i dovela do problema u Bosni i Hercegovini. A opet sa druge strane da gledamo zaista kako da imamo zajednički interes. Pa evo, zar nije malo čudno da vam kažem? Koliko godina smo mi tu, eto, najbliži? Da nemate autoput Beograd-Sarajevo. Pa to nije normalno. A pazite, i čak smo, i koliko godina je prošlo od kad je došla ta inicijativa, sada dok će se ono da se provede. Prođeše nam godine. Pa mi, znate, Nemačka i Francuska su 10 godina posle Drugog svjetskog rata krenula je u izgradnju Evropske unije. A mi se i dalje vrtimo u krug i pitamo ko je zašta manje ili više kriv. Ako je neko kriv, neka ide u zatvor. Ako je neko, dajte da to pitanje ostavimo prošlosti, a da gledamo šta su nam zajednički interesi. Siguran sam da vi to bolje znate nego ja, da običan narod, obični građani sve ovo vide kao jedan veliki naš zajednički prostor i da bi svi voleli ne da ima što više granica, nego da nema uopšte bilo kakvih prepreka između nas u bilo kom smislu, u kretanju ljudi, robe, kapitala, kao što je to nekada bilo. Ali, gospodine Dačić... A i, naravno, ekonomski. Da. Ekonomski, ja mislim da smo mnogo jači kada smo zajedno. Znate, koliko je mene ljudi pitalo ovo što ste malo prepričali kad sam obilazio svet kao ministar spoljnih poslova. Svi oni znaju Jugoslaviju iz onog vremena. Pa se sećaju nekih firme, elektro... kako se zove, Energoinvesta, pa ne znam ja, Energoprojekta, pa raznih drugih preduzeća od kojih možda neka danas više i ne postoje. I koji nude nama te poslove i koji bi voleli da zajednički negde nastupimo. A ne sada mi imamo situaciju da mi, čak i na primjer kada treba da delimo, mi smo ambasade podelili inače širom sveta, ali znate u mnogim zemljama i ti koji su dobili zgrade jednostavno ih drže zatvorenim jer nemaju interesa da otvaraju ambasadu. A opet, sa treće strane, znate, mi sada imamo da koristimo neke zajedničke, da sa nekom državom zajedničke zgrade, pa znači nije normalno da mi to radimo sa ovim našim bivšim a da smo normalni, bilo bi normalno, ali je nemoguće da, ne znam, u nekoj ambasadi budu 3 ambasade, recimo Hrvatska, Srbijanska i Bosansko-Hercegovačka i 3 zastave. Ja mislim da je to nemoguće. Pa ja mislim da bi to... Da smo normalni, bilo bi normalno. Da kažem, to bi zaista bilo normalno, zato što ja sam pre više godina, pre 10 godina kad sam bio premijer, ja sam u stvari u nekoj svojoj možda i političkoj naivnosti pričao o tome da bi zemlje bivše Jugoslavije trebalo da formiraju nešto kao što je postoji taj Nordijski savjet koji okuplja Skandinaviju, koji ima taj afirmativni karakter. Onda ispade kao da se ja zalažem za formiranje neke nove Jugoslavije. A znate, vi imate sada, na primjer u Nemačkoj, imate zgradu u kojoj sve skandinavske zemlje imaju ambasadu. Tako da je to potpuno normalan pristup. Pa to je normalan svijet, ali gospodine Dačić, kada govorimo o ljudima na Balkanu, to su dobri ljudi. Međutim, ja se vraćam na Bosnu i Hercegovinu i tamo su najbolji ljudi. Ali političari, pogotovo iz Sarajeva... A ja sam radio mnogo na afirmisanju Bosne i Hercegovine. Ali političari, pogotovo... Pevajući Miljacku širom sveta. O to ćemo pred kraj misliti. Ali političari iz Sarajeva pogotovo dozivaju rat. Pa, znate, tu imamo sada, to su ti dvostruki standardi i dvostruki rašini. Zato što, znate, vi sa jedne strane kritikujete sada zašto Republika Srpska, neke izjave iz Banja Luke, A sa druge strane, njihove izjave su takve da maltene prvo neki negiraju uopšte da Republika Srpska treba da postoji, pa pričaju o tome da je to genocidna tvorevina i tako dalje, kao da nije bilo zločina nad srpskim narodom i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Pa onda ćemo da brojimo žrtve gde je koliko ubijeno, pa ćemo onda da vidimo ko prvi treba da se izvini i ko više treba da se izvini jednima ili drugima. Umesto da se usredsredimo na funkcionisanje tog svakodnevnog i normalnog života za sve građane. Tako da ta priča o tome da treba da se centralizuje Bosna i Hercegovina stvara potpuno suprotno, to je znači teža i antiteza. Teža, znači imate sada, a treba nam ravnoteža. I zato je bitno da svako gleda, vodi računa o tome da ne doliva ulje na vatru. Ja mogu samo da kažem da Srbija ima stabilizujući uticaj. Mi nemamo nikakav interes da se destabilizuje Bosna i Hercegovina, naprotiv. Imamo interese da budemo bliži sa Bosnom i Hercegovinom, sto bliži sa Bosnom i Hercegovinom. Mi nemamo bližu zemlju nego što nam je Bosna i Hercegovina. Između ostalog, tamo živi, ja mislim, više od 1 milion Srba. Da ne govorimo sada o rodbinskim vezama, o istorijskim vezama, kulturnim vezama, životnim vezama. Imate ljude kojima je kuća na jednoj strani reke, imanje na drugoj strani reke. Nismo se nikad borili da, ja mislim da je neispravno boriti se da se prave neke nove podele, nego samo da se što više ukidaju podele. Ja znam, mi smo sada, znate, mi smo ovaj naš prostor ovde, kako god da ga neko zove, sad popularno se zove Zapadni Balkan. Mislim, to je jedna veštačka konstrukcija koja uvek postavlja kontrapitanja gde je taj istočni Balkan. U suštini to je bivša Jugoslavija. Ali taj prostor je godinama bio neki maltene granični prostor u sudaru različitih civilizacija i uticaja. Znate, ovde se hrišćanstvo podelilo na pravoslavlje i na katolike. Da. Pa onda imamo da su u Srbiji Crnogorci, Makedonci pravoslavni, a imate Hrvate i Slovence koji su katolici. Pa onda imate deo stanovništva, znači našeg stanovništva iz ovog regiona, iz ovog područja, lokalnog stanovništva, koje je primilo islam u vreme turske vladavine, koja je tu bila 5 vekova. Onda je tu bila granica između Osmanskog carstva i Austro-Ugarske. Onda je tu na neki način bila granica između istočnog bloka i zapadnog bloka, posle Drugog svjetskog rata. Znači, mi smo uvek bili negde, to je Sveti Sava, kažu da je on to rekao, ne znam da li je to istina ili ne, da je Srbija uvek bila istok na zapadu i zapad na istoku. I to su sve razlozi za i moguće olakšavajuće stvari za izbijanje konflikata. Ali znate, evo sada mi je Sisi rekao kad sam bio u Egiptu, predsjednik Egipta, znate da tamo su naravno ogromna većina muslimani, ali da ima i hrišćana, na primjer Kopti, da na primjer Kairo ima 23 miliona stanovnika. U Kairu ima više pravoslavnih nego u Srbiji. Šta hoću da kažem? U takvoj jednoj situaciji njegova politika je, kaže ovako Sisi, jednu gradimo džamiju, gradimo i crkvu. Znači, ako to može da se kaže i radi u Egiptu, ne znam zašto bi to kod nas bio sada neki veliki problem. Ali to je taj problem malih razlika. Da, gospodine Dačić, ali to je kontrapitanje u Bosni i Hercegovini potpuno drugačije. Jedni bi da sruše džamije, drugi bi da sruše crkve. A ja mislim da treba da se izgrade... Trebalo bi da se grade, ne da se sruši. Lako je srušiti. Kada govorite... A što je najgore, u tim objektima najviše bi ti zlotvori voleli da su u njima ljudi. Pa da kad ruše ili pale, ili crkve ili džamije, ubiju i ljude. A da ne govorimo da u Jeruzalemu upražnjavaju u jednoj prostoriji istu vjeru. I pravoslavci, i muslimani, i tako dalje. Ali sad je to manji, na aktualnu situaciju u Bosni i Hercegovini, to sve manji problem. Moram vam reći, gospodine Dačić, da mi jedan pametan čovjek rekao da u svijetu postoje tri žarišta od vajkada, da je jedno Izrael, drugo Kašmir, treće Balkan. I nažalost to istorija pokazuje. A dajte mi sad pojasnite gdje je Srbija u tom odnosu Republike Srpske prema Bosni i Hercegovini i da li je to jedno ili dva pitanja uz to, da li je to politika Rusije i Srbije protiv Bosne i Hercegovine, da li je to SANU 2, da li vi a priori stojite iza svega što se tamo događa, jer čini mi se da vam se sve manje vjeruje ono što ste pjevali. Miljacku morat ćete pjevati drugu pjesmu, plaše se, jer bez obzira što je Vučić prije 2 dana rekao Dejtonski sporazum, jedinstvena Bosna i Hercegovina, misleći na granice Bosne i Hercegovine, ipak kažu naoružava se Srbija, naoružava se Hrvatska, da neće puknuti po nama tamo. Ne mislim da je to uopšte... da je to više moguće. Mislim, naravno, mi se nalazimo, živimo u takvom svetu da ništa ne može da vas iznenadi, ali sam nekako ubeđen da smo ipak izvukli određene pouke iz svih tih dešavanja 90. godina. A te pouke su upravo u tome da je bolje 100 dana pregovarati nego 1 dan ratovati. U tom smislu bih zaista želeo da veoma precizno i jasno kažem da Republika Srbija ima naravno interes da ima što bolje odnose sa Bosnom i Hercegovinom u celini. Naravno, mi imamo i interes i pravo, a i želju da što bolje odnose ostvarujemo sa Srbima koji tamo žive, ali i sa drugima. Evo, ja ću vam reći, ja sam dok sam bio premijer, mi smo tražili i htjeli da formiramo, da napravimo specijalne odnose i sa Federacijom, a ne samo sa Republikom Srpskom. Ali nije bilo odgovarajućeg pozitivnog odgovora sa te strane. Što mislim da je... Zašto? Zato što je nema... Znate, lako je nekim zemljama da govore u tim isključivo nacionalnim kategorijama, zato što su teritorije relativno nacionalno zaokružene. U Bosni i Hercegovini je to nemoguće. I tamo gde su bili, i tamo gde su tu bili mešoviti, gde to bi živjeli su svi zajedno, došlo je do pomeranja, došlo je do... Ja sam, na primjer, bio frapiran tim podatkom da je u Sarajevu živjelo više od 100.000, ne znam, mislim da je čak 150.000 Srba živjelo u Sarajevu, a da sada po popisu, ja mislim da kada se sve opštine tamo da ima do 10.000 ili tako nešto. Znači, verovatno je slična situacija i u nekim drugim, pa možda i u kontra primjerima u nekim drugim sredinama kao što je Banja Luka ili tako dalje. I zato je apsolutno veoma važno da se vidi šta su problemi. Ne treba niko da se plaši Srbije. Srbija je konstruktivna. Mi jedino što nismo za to jeste da se menja Dejtonski sporazum na štetu nekoga od naroda, ne samo srpskog. Sve to može da se menja uz saglasnost svih. Znači, dajte da vidimo da se sedne. Nije to jedino pitanje koje je sporno. Vi znate da tamo imate sporno i pitanje izbornog zakona vezano između Hrvata i Bošnjaka i tako dalje. Ali nama je interes da niko ne umanjuje ovlašćenja Republike Srpske bez njihove volje. Njima je interes da niko ne preti ukidanjem Republike. Nama je interes da se ne preti ukidanjem Republike Srpske, nekim ratovima, sukobima i svemu ostalome. To je, ja mislim da je to najvažnije ne samo za Srbe, nego i za sve one koji žive u Bosni i Hercegovini. A da li se Srbija naoružava? Znate, mi smo živjeli u jednom vremenu, posle 5. oktobra 2000. godine, kada je centralno pitanje ovdje bilo od strane nekih zapadnih saveznika koji su savjetovali te vlasti posle 2000. godine, otprilike je bilo, ba šta će nam vojska? Mi smo praktično, čak postoji taj regionalni sporazum o kontroli naoružanja. Znate, po svim stavkama skoro Srbija ima manje nego što može da ima. Znači, nama treba mnogo da se ulaže u vojsku da bismo došli do nečega što bi, na primjer... Ali nemojte to nabavljati zbog Bosne i Hercegovine, molim vas. A što bismo nabavljali zbog Bosne i Hercegovine? Ovdje ćemo napraviti nešto. Mi to radimo da nas neko ne bi napao. Jer mi smo imali situaciju da su nas ovdje bombardovali. I to je sad kao sad... Znate, meni je veoma sada cinično kada, na primjer, čujem iz nekih zapadnih zemalja. Kaže, sada su zabrinuti za stanje životne sredine u Srbiji zbog, na primjer, kineskih ulaganja u Smederevo, u Bor. Pa ne znam, ovamo sada Rio, Tinto i tako dalje. Ja to sve razumem, ali ne mogu da shvatim. Pa kako se ne sjetiše zdravije životne sredine kad su nas bombardovali osiromašenim uranijumom? Jer taj je osiromašeni uranijum zdrav za ljude. Istrošila se ideologija, pa sad došla ekologija. Ali reklamne poruke, nastavak priče nakon toga. Ivica Dačić je vaš i naš sagovornik. Gospodine Dačić, malo prije ste... Samo da vam kažem, izvinjavam se, što se mi dugo godina znamo i više puta smo sami gostovao u vašim emisijama i tako dalje. Znate, kad sam bio predsjednik vlade, bio sam premijer. I došao sam u posetu u Sarajevo. I to je bilo, sad ne mogu tačno se sjetim, ja sam bio premijer između 2012. i 2014. I naravno, razgovarao sam sa svima tamo. Prvo bio sam u predsjedništvu, ja mislim da je Bakir tada bio u predsjedništvu, mislim da je on bio tada predsjedavajući, kako se to kaže. I došao sam tamo, oni mi daju espresso. Ja kažem, Bakire, čekaj, da sam ja došao u Rim ili sam došao u Sarajevo? Hoću tursku kafu. Hoću ta kafu, kako god da je zovete, da je zovete bosanska ili srpska ili grčka. On je morao da šalje onog konobara u kafić koji je preko puta tamo. Hoću da kažem koliko smo se mi pogospodili sada. I to nije samo u Sarajevu, to je i kod nas ovdje i tako. E sad, dalje, uveče Halid Bešlić, moj prijatelj, i u nekom restoranu smo tu bili i ostali smo do kasno, bila je muzika i tako dalje. I onda posle toga u medijima kaže, sramota, Dačić pevao, kaže, u Sarajevu. Čekajte, pa šta je, bolje da pucam ili da pevam? Šta hoću da vam kažem? Mi smo otišli, odlepili od realnosti. Pa za svakog čovjeka bi to bio vrhunac da ste se lepo proveli u posjeti nekome, a da niste izazvali nikakve sukobe, probleme i sve ostalo. Ne, mi smo navikli smo da sve gledamo praveći probleme, misleći da smo veći u očima svoga naroda ako nešto kažete protiv drugoga i tako dalje. Tako da tu je, ja to sve razumem i znači svi ljudi moraju da shvate da je veoma teško zajednički živeti u u uslovima kada svi gledamo da li se koliko volimo. Ja to govorim iz zapadnih demokratija. Tamo se nikom ne voli međusobno. Ne, ali ima interes. Ali imaju interes. A mi nikako da navikli, mi smo ta slovenska duša, mi smo navikli u svemu da gledamo to iracionalno, emocionalno, a oni gledaju interes. Tako da mislim da je mnogo bolje da mi u Briselu nastupimo zajednički, pa da kažemo, slušajte, mi mislimo da mi svi treba da ćemo u Evropsku uniju. Jer je to interes da su Rumunija i Bugarska, na primjer, sigurno da nije bilo političke volje. Ne vjerujem da bi tako brzo ušli u Evropsku uniju. Ali je bilo političke volje. I isto kao što pri ulasku Turske u NATO niko nije pravio problem u političkom. Bio interes da Turska uđe u NATO. Ako Evropa nema interes da mi budemo deo Evropske unije, ona, mislim da time narušava, šteti sama sebi. Jer ovim našim narodima na području našeg regiona, najlepšeg na svetu, kako god da ga zovemo, Balkana ili bivše Jugoslavije, ili Srbije, Bosne i Hercegovine, sve jedno. Oni ne mogu da žive bez, naši narodi ne mogu da žive bez nečega što je neka ideja koja ima ulogu bensedina, znači smirenja. To je bila Jugoslavija. Pošto Jugoslavije više nema, dajte taj opijum za narod. To je Evropska unija. Ako toga nema, vratit će se u međusobne naše narode i u međusobne sukobe. A to, siguran sam, će naneti veliku štetu u Evropskoj uniji. Zato mislim da je za sve bolje da imaju jedan pristup, a ne, znate, sada Evropska unija neće da otvori pregovore Severnoj Makedoniji. Ali vama čestitam, vi ste 4. klaster otvorili. Pa jesmo, ali posle 2 godine. Mi nismo, naravno, zadovoljni. Ali, dobro, mi ćemo da uradimo sve što je do nas, ali još jednom kažem, treba više političke volje da se ovaj region nađe u Evropskoj uniji. Samo hoću da kažem da je Severna Makedonija promenila ime. Da, i nema volje da je se primi opet. Čekajte, šta se treba? Šta se treba oni da uradi? Šta treba da promene ime u zapadna... Ne, treba promene ime u zapadna Bugarska. Da bi dobili saglasnost. Znači, čekajte, to je nekorektno prema tim građanima. Da ne pričam sada o političarima tamo koji će odlaziti ili dolaziti. Dvoličnost Evrope, razumio sam što ste rekli. Gospodin Dačić, sjećam se to i vašeg posjete Sarajevu. Ne u Sarajevu, ali ste pjevali, da ne kažem, sirtaki, i grčku muziku, i tursku, i rusku. I tad sam rekao da je predsjednik Bosne i Hercegovine Halid Bešlić, da bi odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine bili puno bolji. To dan danas mislim, da se razumijemo. A je li danas zapjevate? Ja se slažem, apsolutno. Je li danas zapjevate? Meni je Halid Bešlić odao priznanje da sam značajno doprineo promociji njegove pesme, mada je ta pesma sama po sebi izuzetna. Ja, inače, Halida Bešlića izuzetno cenim. On je divan čovjek, veoma popularno da kod nas. On ima mnogo hitova koje ja volim da pevam, i Romaniju i naravno tu poznatu Miljacku. Miljacka mi je malo dosadila. I Lavandaj. Da, ali toliko godina već svi me prepoznaju. Ja mislim da neki možda misle da ja u stvari pevam Miljacku. Tako da pozdravit ćete mi Halida Bešlića i sve druge koji mogu da prave sponu između naših naroda. Tako da, eto, ja se slažem s vama kada bi se gledali interesi običnih ljudi, svako bi imao interes da može da živi bolje. Mnogo smo mi mali, da bismo bili toliko još zatvoreni. Gospodine Dačić, specijalni odnosi Srbije i Republike Srpske koji su dozvoljeni Dejtonskim sporazumom. Hrvatska se toga odrekla sa federacijom za vrijeme Stjepana Mesića. Ja sam htio s jedne strane da umirim građane federacije, da čujem od vas iz Srbije da nema razloga za brigu bilo kako da stojite iza granica Bosne i Hercegovine, da ćete štititi Republiku Srpsku. I druga stvar, da to naoružanje Srbije i Hrvatske nema veze sa Bosnom i Hercegovinom, jer rat nije u interesu nikome, je li tako? Apsolutno. Pa znate šta, prvo, to nije ni realno da se bilo šta desi, zato što, pazite, i Hrvatska, i Crna Gora, i Albanija, i Severna Makedonija su članice NATO-a. Pa čekajte, s kim ćemo mi, kako ćemo mi, to više nije isto kao što je bilo pre 20-30 godina. To je... Također, postoje i te odgovarajuće mirovne misije i u Bosni i Hercegovini, i na Kosovu i Metohiji, i tako da... Znači, te priče o tome da se neko naoružava protiv nekoga, naravno, uvek mogu da budu fine za teorije zavere, ali to nikakve veze sa realnošću nema. Znate, kad je 2012. godine napravljena ta nova vlast, ja mislim da smo mi imali 3 aviona, MiG. Čekajte, stvarno neko misli da Srbija treba da bude, da nemamo nikakvu vojsku i da... Bili su u lošem stanju, koliko sjećam jako. Ne znam ni ta 3, da li su svi ovi lete. Tako da to je smiješno da neko sada govori koliko mi tek treba da... Ako želimo bilo kako neko normalno... Mi sad pričamo i o tome, o uvođenju obaveznog vojnog, vraćanju obaveznog vojnog roka. Da li će to biti, neće biti, ali ni to nije tako jednostavno. To je nekada bila velika zemlja, velika Jugoslavija, imali ste i naoružanje, i kasarne, i sve. To je više sve uništeno, jer taj period tranzicije, nažalost, nije bio tranzicija u nešto bolje, nego je u najvećem broju slučajeva. Znate, ljudi su kukali kao ne može da opstane društvena svojina, državna svojina i sve u redu. I čekaj, šta smo dobili? Dobili smo da su firme privatizovane, otpušteni radnici, država nije imala neki veliki prihod od toga. Jedino ti koji su kupili su to kupili za male pare i to posle prodali, otpustili radnike. Pa čekajte, to je klasična pljačka. To nije nikakva privatizacija u smislu sada da se neko imao koristi od toga. I to se na Balkanu dogodilo. Ne znam kako je stanje u Bosni i Hercegovini, ali... Niste mi odgovorili na ono veza Rusija, SANU-2... Znate, mi smo imali u vrijeme Tita. Ja sad ne mogu tačno da se sjetim. Mislim da je bio odnos penzionera i radnika. 1:4. Je bio 1:4. A sad? Danas smo izjednačili. Pa ne znam sad, možda je malo... U Srbiji je to bilo skoro 1:1, a sada je to malo promenjeno, sada ima malo više, ima više radnika nego penzionera, ali možda zamislite koliko je to ogromna razlika. Niste li govorili Putin, SANU-2, Vučić, vi? Pa ne znam na što mislite to, na neku veliku Srbiju, šta, na to? Ne mislim ja, kažu da evo misle ovi što ih nabraja. A mislim da je to potpuno glupo, zato što, znate, mi ne možemo sada da... Da kažem ja glupost i drugi, nije sporno. Jer znate što, s druge strane imate u Prištini ovaj Kurti stalno govori da će da bude velika Albanija, Kosovo deo Albanije i tako dalje. I niko se sad ne hvata za te njegove izjave ili ne znam ja, svi pričali o tome mi vršili genocid i tako dalje. Na Kosovu tamo oni nas optužuju za genocid, a nas u Prištini živilo 40.000 Srba, sad ih ima 400-500 Srba. Nema ni toliko možda. Ja sam rođen u Prizrenu. Prizren je bio prvi srpski glavni grad u vreme cara Dušana. Jedan od najljepših gradova u Jugoslaviji. Čekajte. 90. godina je živjelo više od 10.000 Srba tamo. Sad ih ima 23. Ljudi, sve je to u redu, ali nemojmo se baviti sada time i pričama o nekom, da li je, sada će oni da traže ratnu odštetu i ne znam, Dajte da se okrenemo budućnosti. Mislim da imamo mnogo projekata i u oblasti energetike. Mislim da su veliki potencijali između Bosne i Hercegovine i Srbije. Opet, sa druge strane ću reći potpuno otvoreno. Mislim da je opstanak Republike Srpske veliki nacionalni interes srpskog naroda. Jer to mi ništa ne radimo protiv Bosne i Hercegovine. Ti ljudi žive tamo. Šta sada? Treba da tamo žive vekovima. Ja ne znam sada kako je tu geneza, ali šta nam je, interes nam je da pomažemo. Da pomažemo da se izgrade škole, da se izgrade bolnice, da se izgrade putevi, da nikakav drugi interes mi nemamo. Kada vas možemo očekivati u Sarajevu? Prosto. Pa mi smo pričali, ja sam se sretao više puta pošto to su sve ljudi koje ja poznajem godinama unazad. I u Bosni i Hercegovini se, vi znate da ima često tih, brzo se menjaju na čelu tih. Tako da Nebojša Radmanović je bio ovdje kod mene u postu dok je bio predsjedavajući. Sada ne znam, trebalo bi da idem u poslu, a ne znam da ću da stignem dok kod nas još malo pa se raspušta Skupština, onda verovatno posle izbora ako budem na ovom mjestu, ne znam. Kako će se, po vama, iskusan se političar, završiti ta priča o Bosni i Hercegovini? Republika Srpska, Federacija, Bosna i Hercegovina, politika Dodika, politika Bakira, Izetbegovića? Ja mislim da Evropska unija i velike sile treba da izađu sa veoma jasnim projektom i paketom šta hoće, odnosno šta nude Bosni i Hercegovini. Evo sada ja ću da kažem za Srbiju, na primjer. Oni sve pričaju, kaže, uslov je, kaže, da uđete u Evropsku uniju da priznate Kosovo. Slušajte, svi vi dobro znate koji ste živjeli u Jugoslaviji, da Kosovo nije bilo republika bivše Jugoslavije, nego da je bilo pokrajina. Kao i Vojvodina. Ako Kosovo ima pravo na svoju državu, onda ima i Vojvodina. Onda se postavlja pitanje zašto u bivšim republikama drugim nisu bile pokrajine gdje su živjeli Srbiji, zašto nije bila pokrajina u Bosni i Hercegovini, zašto nije bila u Hrvatskoj gdje su živjeli Srbiji i tako dalje. Ali sada da ne ulazimo u taj deo, oni su jednostrano proglasili svoju državu, iako albanski narod kao matični narod ima svoju matičnu državu Albaniju. To mi nismo prihvatili. Taj spor i dalje traje. I neke zemlje članice Evropske unije kažu vi morate prvo da napravite dogovor sa Prištinom. I dobro, evo sada vi njih pitate, a dobro, šta mi kad mi napravimo dogovor, šta nam vi garantujete? Da ćete praviti drugi dogovor. Ne, šta nam vi garantujete? Šta će to da bude? Šta to znači? Kada ulazimo u Evropsku uniju? A, oni to ne mogu. Nema odgovora. Znači, ta politika ne može da ima uspeha. Zato kažem da to isto treba da bude i za Bosnu i Hercegovinu. Hoće li se po vašim saznanjima uvesti sankcije prevashodno Dodiku i njegovoj politici, SNSD-u i njegovim ljudima, jer se samo o tome priča? Pa ja ne znam šta to. Ja sam prvo, Srbija je apsolutni protivnik sankcija i mi smo sve to preživljavali na svojoj koži. Mislim da to može samo da zakomplikuje situaciju. Srbija apsolutno ima veoma dobre i koordinirane odnose sa rukovodstvom Republike Srpske, uključujući i Dodika kao člana predsjedništva koji je nekada na funkciji predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. I ja sam siguran da rukovodstvo Republike Srpske nema nameru da destabilizuje Bosnu i Hercegovinu, ali ima nameru da brani ovlašćenja po Dejtonskom sporazumu koje Republika Srpska ima. I zato tu treba tražiti samo dijalog i rješenje za te probleme, a nikakve pretnje i nikakve sankcije. Nadam se da će tako i biti. Drago mi je da ste odvojili vrijeme za ovaj intervju. Ja vam obećavam do izbora ću opet doći do vas da napravimo intervju. Možda vam pomogne, možda ne. Dobro, slobodno. Ja želim da pozdravim sve građane Bosne i Hercegovine, naravno građana Republike Srpske i naravno i federacije. I još jednom ću ponoviti. Znate, pošto sam cijelo svijet obišao, gde god sam naišao na nekog ko govori našim jezikom, verujte mi, uopšte nije bilo bitno ni meni ni njima. Da li sam ja Srbin, da li sam ja Hrvat, da li sam ja musliman ili bilo šta drugo. Čak i Albanci koji nisu iz istog govornog područja su veoma srdačni. Pa čekajte, nećemo valjda više da se volimo u inostranstvu nego što treba da radimo ovde kod nas. Tako da život je samo jedan. Nemoj da ga trošimo bez veze u sukobima. Hvala vam lijepo. I hoćete li izbornu noć u Srbiji, kada budu izbori, pjevat Miljacku? Čuda da se desi, dakle. Ja mislim da se neće desiti čuda u Srbiji, ali da će vladajuća koalicija ostvariti dobar rezultat, to sam siguran, ali to nije čudo. Zato što mislim da smo mi dobro sarađivali, Vučić i ja, svih ovih godina. Sada da li ćemo mi ići na dve liste za parlament ili ne, ali to je sada pitanje naše izborne procene, ali za predsjednika ćemo imati jednog kandidata, to očekujem i siguran sam da će biti on, tako da mi očekujemo pobjedu i to nije nikakvo čudo, ali bi voljeli da to sve bude, da to bude naznaka da Balkan bude jedno čudo, a to je da se konačno okrenemo našim interesima. Hvala vam, poštovani gledalci, bio je ovo Ivica Dačić, naš domaćin. Moram vam priznati da je bio dobar domaćin i da nam je bilo ugodno. Mi se vidimo za 7 dana u novoj emisiji. Budite uz naš program. Hvala vam lijepo.